Da li postoji jedna druga politička partija koja će vam reći da ne želimo gej brakove u Srbiji, da ne želimo hormonske terapije promene pola, da ne želimo da prave od nas neke polne i rodne nakaze, da ne želimo takve niti američke, niti evropske vrednosti u našoj kući, u našim domovima.